Cash Credit Raiffeisen banke sa povoljnom kamatnom stopom možete podići na period do 100 meseci. Jel može mala pauza? Može. Životinja sa kućicom, tri slova. Pas. Baš prijatna pauza. Može. Nekada su stvari zaista jednostavne, jer ratu naše kredita možete pauzirati jednom u toku godine. I to može? Može. Pauzirajte ratu jednom godišnje uz kamatu od 7,75%. Cash Credit Raiffeisen banke.